Jedina sreća u životu je stalna težnja ka napretku. Umetnik je ništa bez talenta, talenat je ništa bez rada. Ljutnja je uvek loš saveznik. Kad neko nema ono što voli, onda on mora da voli ono što ima. Ako istinu zakopamo duboko u zemlju, istina će sopstvenom snagom izbiti napolje. Smisao života se sastoji u beskonačnom osvajanju nepoznatog, u večnom naporu da se sazna više. Tražite ljude koje biste zavolili. To je tajna i uspeh celog života. Postoje dva čoveka u jednom umetniku, pesnik i majstor. Jedan je rođen kao pesnik, drugi postaje majstor. Ako me pitate šta ja radim na ovoj planeti, ja, umetnik, odgovorit ću vam. Ja sam ovde da bih živeo glasno. Istina je krenula i ništa više je ne može zaustaviti.